I sad imate primere ljudi koji zaista im je ugrožen ljudski dignitet, integritet i dostojanstvo. Gledajte tog Boška Đurovskog. Ja da sam on, ja bih održao konferenciju za štampu i rekao, ko se bre to sa mnom poigra u Crvenoj zvezdi? Jedan Boško Đurovski sa 600 utakmica u dresu Zvezde, njen osmogodišnji kapiten u dva mandata, strelac golova protiv Anderlehta, Banjika, Reala, Panathinaikosa, čovek koji je slomio nogu na Kantridi kad je Zvezda pobedila Rijeku 5-2 u kup utakmici. Čovek je poslužio za tri utakmice, nadigrao Partizanu u finalu kupa, izgubio jer su Krš i Lom ekipa i dobio otkaz. Od Zvezdana Terzića, mog druga, koji je bre igrao fudbal u OFK Beogradu. I neću sada da pričam ove druge stvari koje sam nekada pričao jer je i Terza moj drug. Čekaj bre, ej. Pa zato što nemate morala elementarnog, bre, i ljudskosti, i dostojanstva, i digniteta, zato ćete opet izgubiti prvenstvo. Zato što ste se usudili da se igrate sa Boškom Đurovskim. Tri utakmice ste se... A dve godine ste trpeli onoga Guzonju iz Crne Gore. Partijskog Guzonju. Dakle, odakle bre ovaj Milović, to pitam. Dakle, opet prizivate ono zemaljske sile da se urote protiv inače urokljivog kluba. Opet činite zlo. Vi koji činite strukturu vlasti u Crvenoj zvezdi. A mislim da sam dovoljno o tome govorio. Ovim izborom trenera i ovim načinom na koji ste se poigrali sa Boškom Đurovskim neće izaći na dobro. Ali je isto fascinantno da Boško Đurovski, koji je pružio podršku Aleksandru Vučiću, a pre toga je sedeo sa mnom za kafanskim stolom na jednom ručku i Pižom Petrović, dakle, fascinantno je da on o tome ćuti. Pa zahvaljujući mom dignutom glasu je i postao trener Zvezde. I sad me ne bi čudilo da misli da zato što sam ga ja ovaj javno branio i zagovarao njegovo trenersko mesto i zagovarao da ostane za trenera Zvezde, ne bi me čudilo da misli da sam ja kriv što više nije trener Zvezde. Nadam se da tako ne misli. Mada me ništa ne bi čudilo u Vučićevom kontradiktornom i kontroverznom društvu.